A ovo naselje, na Zvezdari, ovo sam išao tamo. Tu su lepe, to je novo naselje, ovo na Zvezdari. A gde je to ovo Zvezdara? Pa to je to je kad se ide ovim novim ovim mostom. To je onaj bulevar. To je bulevar Cveća kod BIP-a. To je tamo od BIP-a. Od BIP-a pa iznad BIP-a gore. To je onaj bulevar Cveća. Bulevar Cveća ovo. Desno. Bulevar Cveća pa desno ono za one invalide ono. Da. Gde idu oni invalidi, gde su vile. Gde su ove vile, ali ti ideš ovo desno, ne ideš levo. Levo ako ideš, ti ideš na Dedinje, a to je preko puta Dedinja.